se pomirila sa gospodinom Bojanićem, nek ide ona kod njega u pub, da. A ja ću pređem ovamo. To bi bilo dobro, Mićo bi bio oduševljen. A i onako imaju isto mišljenje Mikica i ova Miljana, kad sam ja u pitanju, tako da jebi ga. Brate, prirodna selekcija. Sliče se, sličom radi. Prirodna selekcija se dešava. Kaže, ja pre neki dan rekao... Mi stres. Ne, pa nemoj ovde. Ko? Da, da, ja sam go. A ne pričate što? Slušaj ovo, Zvezdane. A ne, jel ste sad na ono, ste prevazišli one urede i to? Ko ti, Miljana? Slušaj ovo, Zvezdane. Ja pre neki dan pričam nekome, ne znam kome sam pričao. Ne mogu da se setim ovako preko dana za Cvetu i Milicu. Kome? Dobro, pa ej. Ali pazi, ako ne znamo, vidi. Znači, gotovo. Ja pričam nekome ovako preko dana, nešto za Milicu i Cvetu, kao sličan se sličnom raduje. Ne znam, ne sjećam se kome, ali ja sam to i zaboravio. I preko veče kad sam pričao za Milicu, nešto kad Milica mene nominovala pa pričala o tome kako sam je razočarao, kako me razočarala ovo ono, i kao potruće se da promeni i Milan kaže, o pa da li, rekao je... Hoću ti kažem, čulo se da sam to nekome rekao. Sličan se sličan. Edo, molim. Ne, ovdje, ovdje. Ne, znaš šta, nije to što je to podne, to je već čovjek je deseti put to rekao. Ju, izvini, je. Da. To je već. Katastrofa. Šta se ne bih zelivirao da je prvi, drugi put. Nego... Govnjive, odvratne. Katastrofa. Ali moji uslovi sada... One crne, one crne. Nema ovdje, neću da imam moje problem. Ako hoće da menjaju, može. Ali ovaj krevet ide uz ovaj, da ja imam između Aleksandrije mene. Znaš što, vjerojatno nešto ručicama, nešto kupa mora da pere. T-rex. Nešto stvar, da, T-rex. A prvi je rekao. Prvi. A šta mu je ovom? Što se doveo pevač? Ja sad otvorim moj... Jeli, Mikice? Sam je došao. Sama? Kako je to sveće, brat? Ja ne mogu da verujem, ja. Jao, idemo! Sad jako. Sve smo završili. Ja ne verujem gde sam došao. Gde sam došao, te, brat? Još žurka noćas. Psihijatrija. Psihijatrija. Aleksandra! Ej, ajde! Imamo problem, dođi. Houston, we got a problem. Sorry, nemamo problema, rešit ćemo to na drugi način. Ona je najgori problem. Pa ovo, da bi... A, u stvari, nemamo problema. Nemamo, idemo, ne, ide ovamo krevet, zaboravim. E, ima nešto u krevetu, Marko. U, od? Alo, Alex, kažiš hvala. U. Ko je to, ti završio? Odmah da ti se, da ti prijatelj, da ne bude povezivanje, da Ana ima da Ana pregled. Bude svi zadovoljni, svi srećni. To je to. Promenili su se... Ivan i Marko. Ne vredi, ja moram svoju ljubav prema Aleksandri. Iskažem, ja želim da poremetim njenu vezu. Ivane, znaš šta sam razmišljala? Slušaj me dobro. Ovdje su me povezali sa nekim muškarcima sa kojima nisam imala apsolutno nikakvu komunikaciju, nešto preterano, bilo šta. Da bi mi se neko sviđao, da bi se zaljubila, moram nekog da upoznam, jel tako? Ja Ivana ovdje najbolje poznam. Ne, ne, Ana, daj donesi metlu. Alex. Šalim se, ljubavi! Šta je? Šta je volika? Ne znam, ima njih razum, jel daj me? Je potrebno velika govorana. Ali vidi da bude ladna. A gdje će? A i pravo ti kaže, meni odgovara sam što dalje od Zvezdana. A tako, ide mi na živce, bre. Što da? Što dalje od... Mnogo hrče, Ana, hrče. Pa i to. Bravo, evo i ovo. Ajde da ne budem smo... Ti trebaš nalaz za kosu? Da. Da? E, moj Mikić. Mikićice moj, lepo. Šta ovaj čovjek ima? Jesi naručila one čokladice? Dva put si čuo. U stvari, ja sam i malo prosto slađena. Ti sve pratiš, jebo. Nije nego, kao što ti vidiš kad ja jedem, jednom samo tako ja ću... Ali nije, drago mi da si to uradila. Da, pa zato što znam da sam se mnogo lepše osjećala. Objasnite.
tih mesec dana i mnogo mi je bilo bolje. Pa normalno. A psihički sam se stabilizovala. Jesi. Tako da je vreme. Tako je. Ne, da šetam.